Dakle, po amandmanu, tako? Da. Zahvaljujem predsednici Skupštine, uvaženi narodni poslanici, poštovani ministre, članovi vojske, predstavnici Vojske Republike Srbije. Dakle, upravo kao što je rekao i gospodin Selaković, evo sad bi se baš pozvao jer se potpuno slažem sa vama. Dakle, cilj vojske nije da ratuje, makar ne cilj postojanja vojske u Republici Srbiji nije nikako ratovanje. I mislim da je negde tu suština da do rata ne dođe i tu se potpuno sa vama slažem. Međutim, cilj treba da nam bude odbrana. I ovo kao što je rekao kolega Mehomerović, dakle, možemo nazvati odbrambeno, vojno i tako dalje vazduhoplovstvo, ali ne i ratno. Iz tog razloga mislim da ne bi bilo loše kada već mnoge poslaničke grupe ili predstavnici nekih političkih stranaka zaista smatraju da je nepotrebno da se ovaj prefiks stavlja nakon svega što nam se dogodilo 90. godina. I u tom smislu to remeti negde one poslanike koji su i u tokom današnjeg dana raspravi kada je zakon o odbrani, evo sada i o vojsci, koji su imali negativne iskustva u pojedinim delovima, pa čak i Srbije, u onim ratnim godinama, da jednostavno ovo ratno izbacimo jer smatramo da nije dobrodošlo u vremenima kada Vojska Republike Srbije služi radi odbrane predsednice Narodne skupštine. I mislim da je veoma važno da potpuno budemo sigurni i prema građanima da imamo jednu jasnu poruku. Sve što je relikt prošlosti vremena, pa nekada u istorijski negde možemo naći da je to ratno vazduhoplovstvo imalo opravdanje. Ali ne zbog svega što se dogodilo 90. godina i ne nakon 2000. godine i ne zato što smo u 21. veku kada Srbija se orijentiše na nešto što znači poboljšanje ekonomskih uslova i boljitka u tom smislu i mnogo snažnije privrede nego što je to danas. I smatram da Vojska Srbije, koja je zaista jedna respektabilna institucija i koja danas učestvuje u mnogim mirovnim misijama, a ne ratnim misijama, ne treba sebi da dozvoli, odnosno da stavi sebi naziv kao Ministarstvo odbrane što predlaže ratno vazduhoplovstvo. Na ovaj način se apsolutno ne rešava ni jedan od suštinskih problema u vojsci, pre svega kada je vazduhoplovstvo u pitanju i sami znate da imamo svega nekoliko aviona i kada je u pitanju bezbednost našeg neba, takođe se i to dovodi u pitanje sa ovakvom tehnikom i mislimo da umesto veća ulaganja da ste predlagali za vojsku Republike Srbije, ovde se predlažu neke kozmetičke izmene koje iz odbrambenog u vojno se stavljaju u ratno, što mislimo da potpuno nije prihvatljivo u ovom momentu za Srbiju. Zahvaljujem.